Palili, nemojte dalje, molim se. Počet ću od stare. Ja. Pa, Tara liči na mog Ogija. Liči na psa. Kom još, niko mi nije rekao da sam liči na psa. Ogi, to je moja čivava. Ovaj, sva je tako nekako besna, ima okice, liči mi na njega, majke mi. Meni ovdje pojedini ljudi liče na moju sestru, na Nikola, na Ozrena, Filip na Mišu, a ti na Čivavu. Dobre, ovo sad ozbiljen stvar. Pa meni je Tara, u početku mi je bila jako simpatična i interesantna, onda je poludela, prsla. Ja sam bežala od nje, sklanjala sam se. Kad sam imala... Okej. Okay. Kad sam imala svađe sa nekim drugim ljudima, ona tako iz čisto mira dođe pored mene i počne da se svađa sa mnom. Ne zna ni zbog čega se svađam sa nekim, nema pojma, ona počne pita šta je bilo. Tako da ja sa Tarom nisam imala stvarno neke konflikte. Kajtala sam te flašom u glavu. Bilo je period... Nisi ja. Nisi, bacila si je, nisi ti to, znam ja tebe. Nema veze, ja sam ovdje gađala neke ljude i svašta nešto. Tako da te razumem tu. Ja znam da između Tari i mene ne postoji netrpeljivost. U neku ruku smo tu negde slične lajsne, samo što si ti 10 puta više. Kažem ti u početku, i bilo je ono pre možda 3-4 mjeseca kad nisam mogla da te podnesem, samo sam se sklanjala, bila si nepodnošljiva. Ali dobro, to je nebitno, to su periodi, uglavnom interesantna si, inteligentna si, iskrena si. Bilo kako je, koliko puta sam rekla, možda je Tara luda, ali je iskrena. Iskrena si do srži i mislim da si dobar prijatelj. Interesantna si, simpatična si. Tako da, to je to što se tiče Tare. Što se tiče Mensura, ja ne mogu da verujem da je došao dan da ja pričam o Mensuru i da ću da imam nekoliko lepih reči za njega. Prvo, mnogo mi je žao i krivo što se desilo ono sa mojim drugom Banetom. Mislim da, eto, šta ja znam, svašta nešto, žute minute, dug vremenski period. Nemam pojma, nisam psihijatar stvarno, to što se desilo, svesni smo svi da je ružno. Ja sam već imala izlaganje, neću da se ponavljam. Žao mi je da Bane je dobar dečko, možda su mogli da budu dobri drugari, da je to bilo kako treba, ali dobro, Bože moj, drago mi je što sam videla. Ja sam tad posle toga bila besna na Mensura, svađala sam se sa njim jer nisam videla neko veliko pokajanje, nisam videla neku grižu savesti, iako je on priznao da je pogrešio, nije mi to tako delovalo od srca. Ali ono što je mene možda negde razuverilo da je on loš čovjek, to je kad se čuo sa njegovom porodicom i koliko je on... Ja sam jednostavno slaba na porodicu i kad vidim kako neko reaguje na porodicu, meni to mnogo govori o toj osobi. Koliko je on vezan za majku i koliko je razgovor sa njegovom porodicom uticao na njega, mene to stvarno neku ruku dotaklo. Mislim, za razliku od nekih prethodnih izlaganja, da je on glup. Ja baš mislim da je... Ja moram... Bane, izvini, ti si moj najbolji muški prijatelj ovde. Naravno da je to ružno, to je bilo i prošlo. Sada smo živi, zdravi, idemo dalje, ali moram da budem objektivna, da kažem da je... Ne mogu da verujem da ovo pričam za Mensur, ali stvarno to tako osjećam i moram da kažem da je Mensur inteligentan dečko. Sviđaju mi se neka njegova izlaganja. Smirio se dosta, ne ide, ne lupa više, ne pravi haos. Postoje mnogo duhovit... Postao je mnogo duhovit, tako reći, ja sam počela se smijem na neke njegove odvale. Ima tako inteligentne odvale da ono bukvalno kaže jednu reč. Ja mislim, poznaći mog tatu, da moj tata njega, da on crka od smeha kad sluša Mensura. Ja znam tatu i kakve on likove voli i gotivi. Da, pozdrav za taticu. Ja mislim, tako da... Neću o tim lošim stvarima, niko nije, pa ni ja nisam bila idealna ovde, niko ovde nije bio idealan. Mogu da kažem, eto da nisam verovala da možda... Ivan, molim te, nisam verovala, možda mi je posljednje izlaganje za crnu slovo. Nisam verovala da ukoliko je on bio lud, koliko je on bio bukvalno katastrofa po sve nas, sve živo peckao, nisam verovala da može, to je ipak velika borba sa samim sobom i veliki teret koji je on nosio, da je on... ipak se izborio sa dosta loših stvari koje je nosio u sebi
i došao eto do tog stadijuma da je postao opušteni. Jednostavno on lik od pre dva meseca izgledi sve i sad ovaj mensur prosto neuporediv. Tako da je meni stvarno jako drago zbog toga. Ja sam rekla da je najteža borba sa samim sobom, da ja nikog ne mrzim ovdje kad kritikujem i kad, eto, kritikovala sam njega, nismo se podnosili bukvalno kao mačka i miš, katastrofa. Jedina osoba koju nisam podnosila, ali eto, kad je nešto za pohvalu, ja nemam problem da ustanem i da pohvalim. Tako da, drago mi je, eto, kako može, Mensur je dokaz da čovjek može, da ako želi da se bori sam sa sobom, da to može da ima itekako velikih rezultata, tako da mogli bi neki da se ugledaju na njega i da malo manje glume neke, ko, jednostavno ću joj kažem, ko visoko leti, nisko pada. Izvini Ognjene što sam odužila. Ja moram da kažem, bez obzira na sve, kod Mensura nisam primetila da ima neko visoko mišljenje o sebi, čak više sviđa mi se što je iskren, što je uvek prizna svoju krivicu, što je samokritičan, što i mislim da ga to najviše boli, što zna svoje greške za razliku od drugih i koji su se previše zaigrali reality i misle da su mnogo bitni ovde. Mensure, jesi inteligentan, tako da šaljem, moram da šaljem Mensura, a Taru ću sačuvati. Tamo da oduvam ove. Tatice, ljubim te. Hvala. Mama, Hugo, volim vas baki. Ajde, ja ću prvo da krenemo Tare. Taru sam upoznala tu kad imala 5-6 godina. Ne, mama je jednom u životu dala izjavu novi. Mislim da si ti ono dete. Mislim da si ti ono moje dete što sam ostavila u Makedoniji. 100% si to ti. Videla si mi jednom u životu. Da. Tara je moja dobra drugarica, moja sestra. Ja sam uvek tu za Taru šta god da je treba i uvek ću biti tu. Bukvalno ceo život ću biti tu za nju jer je stvarno gledam kao rođenu sestru i uvek ću tako gledati. Volim kad me smara po 3 dana s jednom istom temom da je slušam. Ne volim kada plače, kad je tužna, kada radi neke stvari iz inata, to joj zameram, to ne podnosim kod nje taj inat, ali to na kraju neću da priznam. Kao danas neku situaciju što sam je zamerila sa Mensurom, ali rekla sam joj da to ne treba da radi, da ne treba da bude kao drugi. Naravno, prihvatila je to, pogrešila je, samo što ona to neće nikada da prizna. Volim što si dobar prijatelj, što si dobar čovek, što si dobra drugarica, što si dobra sestra, obožavam te. Tako da nadam se da ćemo se uvek družiti i znaš da ću uvek biti tu za tebe, a i znam da si ti za mene uvek tu. Volim te, naravno. Što se tiče Mensura, ja o Mensuru sam imala stvarno loše mišljenje u početku. Baš me nešto nervirao i tu kad lomi, i kad viče, i kad se dere. Znači, apsolutno nisam mogla da ga smislim. I kad ustane tu, jao, rekao se, ja samo da čekam da izađe ovaj dečko, ali sam totalno sada promenila mišljenje za 180 stepeni. Meni je Mensur totalno drugi čovek i pozitivan i voli da se druži, da se šali i drugačiji prema Mini, više se toliko ne raspravljaju kao pre. Volim to što pokazuje emocije, što je stvarno voli iskreno i stvarno se vidi te emocije i sa jedne i sa druge strane. Nekako i vola bih više da se družite i Mina i ti sa ostalim drugarima. Krivo je malo tako kad ti šetaš sam, onako osjećaš se nekako kao usamljen. Baš smo te danas, David i ja, zvali smo te da šetaš sa nama. Tako da mislim da si dobar dečko i samo da eto, malo smanjiš tu agresiju. To mislim da si smanjio, ali da smanjiš baš onako minimalno. Tako da mislim da si stvarno dobar dečko. Ali naravno Taru ne mogu nikada poslati u izolaciju. Naravno. Čuvam Taricu, šaljem Mensura. Zlatibora. Da. Matora, prvo. Izvinim, vreme da završimo ovu stranu. Zdravo, Ogi, dobrodošao. Hvala. Pozdravim moju porodicu i mog Cileta i Maćonije, celu ekipu moju iz posla. Pa ajde, krenut ću prvo od Mensura, pošto slušam sada iskreno malo izlaganja, reći ću ti nešto iskreno moje mišljenje da sam ja na tvom mestu. Nekako ja kad ulazim, kada znam i kad imam recimo sukobe kao što smo ja i ti imali sve, kada znam onako nešto šta mi ljudi misle i sve, pa kad sedim tu pomislim, čoveče, bre, da li sam ja normalna, bre, šta ovi ljudi, bre, pričaju. Nekako mi uvek bilo draže
da mi neko kaže zaista šta misli, zaista šta misli u smislu da to ne znači da te neko manje poštuje ako će ti ublažiti. Naprimjer, ja imam veće na primjer poštovanje sa nekim ljudima s kojim imam ozbiljne konflikte. Veruj mi. Znači, evo, na primjer, čisti je primjer, recimo, ovdje je bila Saška Karan, Marko i to. Veruj mi da već imam u smislu to poštovanje i znam šta mi ljudi misli i šta očekujemo od njih. Nego ovako, na primjer, kad si dobar sa nekim, uđeš u neku svađu, odmah ti krene na porodicu, odmah ti krene na ovo, odmah ti krene... Jednostavno, ne znam, meni je draže, na primjer, evo, ja ću ti sad reći iskreno šta ja mislim o tebi, da... Bilo je trenutaka kada, istina je ono, znaš i sam, koliko sam ti puta rekla, kad nisam mogla očima da ti gledam. Ali moj i tvoj odnos isključivo zavisi od mene i tebe. Znači, ne od toga kako ćeš se ti ponašati u realitiju i šta ćeš ti raditi, nego kakav ćeš biti prema meni. Ako želiš da se svađaš, svađat ćemo se. Ako se budemo vređali, ti ćeš možda veću psovku, ja manju vređicu, nije problem. Ali generalno moje mišljenje, ako me neko, na primjer, iritira, ja sam sama po sebi iritantna. Mene kada vidiš, generalno, ovo mi šesti realiti, to je normalno. To je donekle dobro, vidiš kako će neko se postavi prema tebi i kako neće. Samo malo, Mićo. Jednostavno... Takav si tip osobe, razumeš, da izazivaš tu reakciju, na primjer kod mene. Ja iskreno ti kažem, juče si rekao da ne vide niko tvoje dobre strane. Ja sam, koliko sam ti puta prišla, rekla sam ti da upravo vidim tu tvoju srčanost i emotivnost i što si transparentan u tim emocijama, što se ne libiš ni da zaprčeš, što te nije sramota i sve. Meni ti tu više pokazuješ, na primjer, kakav si čovjek nego u situacijama kada odreaguješ. Malo pre slušam Mimu, nema veze s vezom. Ti si neku koji je danas na klipu rekao da si ti Bog. Rangiraš, imaš to. Imam osjećaj nekada kada da ja hoćeš... Da sam to sprdala. Samo sekund. Ja mislim da nekada hoćeš sebe da predstaviš u nekom svetlu toliko da pokažeš neku silu i toliko da se dokažeš, što je razumljivo u tvojim godinama do nekada, ali ne razumem zašto imaš toliku potrebu, a iskreno ti kažem, mislim da si upravo onakav dečko kakav se predstavljaš kada si prema mini transparentan, kada pustiš suzu, kada se ne libiš, šta ćeš da kažeš, kada ovdje ustaneš. Ja sam te navela za komentatora ovdje i tebe i Taru, zato što stvarno mislim da iznosite svoje mišljenje. Da, mislim da si iskreno u tim nekim stvarima. S druge strane, mislim, mene, lično šta nervira kod tebe, ne razumem tu, kažem ti, potrebu. Ja, na primjer, moj kraj je... Možeš samo malo, Nina? Ermina? Moj kraj je mnogo lud i mnogo ima takvih klinaca kao što si ti. Jednostavno, ne razumem potrebu da ovdje se na taj način dokažeš. Smatram da možeš da pokažeš tu muškost i tu tvoju, samim tim što ustaneš ovdje i pokažeš svoj stav i izneseš svoje pravo mišljenje, a ne time što ćeš nekome u svađi reći ovako onako. Da, ulazila sam s tobom u sukobi, ulazila bi opet zbog najviše, zbog drugih ljudi, zbog nekih svojih prijatelja i kad čujem takve stvari, jer sam jednostavno takva. Naš odnos, eto, spustila se lopta, ne mogu kažem da mi nije drago, ali jednostavno možemo i ovako ti ja, možemo i onako. Kakav budeš prema meni, bit ću prema tebi. Generalno, iskreno ti kažem, nervira me, ne volim to tako. Ne volim, generalno nemam u svom okruženju, ja sam ta koja je uvek bila najglasnija, osim Gasto, za iskreno te kažem, to je najveći, mislila sam dok tebe nisam upoznala da je to najveći egocentrik na svetu. On isto takav, znači sve on mora, de god da izađem, to sva. Ja sam to, svako ko je ovde, veruj mi da ima tu dozu egocentrizma, da svi volimo da budemo u centru pažnje, prva ja. A ti imaš neverovatnu potrebu i želju. Ja sam sam po sebi takav, ja ne cilim. To ti pričam, to, ja ne kažem da ti to radiš to namerno. Ja ne kažem da ti to radiš namerno. To je sklop tebe, ali ti ja kažem da mene to, na primjer, nervira. Ja sam neko ko sam po sebi izaziva centar pažnje. Tako je, znači jednostavno, ti kad podigneš, ti kada tepaš mini, harač, smarač, moje ruke, obarač, to nije ono, neko bi rekao smarač, to je, ti si takav, to je, ti jednostavno ne radiš ti to namjerno zato što ti to želiš pa sad kao da nešto tu, ne, ti si jednostavno, to je u tvom temperamentu, u tvom karakteru, ti si takav, a to ne menja da mene to nervira, isto kao što sam ja drčna, bezobrazna, umem ovdje isto nekada se derem, to isto nervira ljude, ne razumeš, ali to sam ja, ili te neko prihvati ili te ne prihvati. Mene ta osobina, recimo, izuzetno nervira i jednostavno, ja ne mogu sada kažem, dobar si, ja te volim, promijenio si se, sve je u redu. Da me voliš, ne voliš me, da sam dobar, ne želiš da vidim, ne želiš da vidiš to dobro u meni. Ja vidim dobro u tebi, zato što smatram da ljudi koji, prvo, ne možeš tako da kažeš, jer sam ja jedna od osoba koja, kad god si imao tu nešto i prvo, evo reći ti iskreno, ti si jedan od prvih ljudi sa Minom koji mi je prišao ono kad mi se desilo sa Sanjom. Ako misliš da ja
zaboravljam dobro. Ne, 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 nisam. Evo, ako misliš, bez obzira u kom smo konfliktu bili i tada smo bili, ja to cenim i to si mi prišao pre Mine, ti si čak rekao Mini, idi, priđi kod Matore. Ja takve stvari ne zaboravljam. Isto tako ne zaboravljam koliko god da smo bili ovde u konfliktu. Iskreno ti kažem i sad sam rekla Stefanu, ti si čovek koji najviše dolazi sada kod Gorila. Iskreno ti kažem. Znači, ja te stvari, ja, nemoj da misliš da ja to ne vidim. Ja, isto kao što ti kažeš, ja ne vidim dobre osobine. Svako od nas ovdje ima dobre osobine. E sad, to da li ćemo se ti ja družiti ili ne, ja smatram da ne moramo ti ja neko vreme da provodimo, da se šliktamo, da ti ja na nominacijama pričam šta volim kod tebe, normalno, da si se promenio, da bi te ja poštovala. Kako imaš ti poštovanje? Trenutno moj i tvoj odnos je sada okej. Okay. Imaš, ustanem ja nekad, kažem ti, ti kažeš meni, sviđa mi se što se više ne vređamo, što više nemamo tu tenziju između nas, ali volim da uđem u sukob mišljenja s tobom i uvek kad imam nešto ti kažem, ne sviđa mi se samo što ti misliš, ti, na primjer, ja volim recimo tebe da slušam kada izlažeš i uvek te saslušam. Ti ne možeš da istrpiš i da saslušaš nekoga da nešto ne dobaciš, da ne prekideš. Ti voliš da daš kritiku, a ne možeš da je pretrpiš. Ti ćeš možda da je saslušaš, ali ćeš jedva, takav to radiš recimo nenamerno, možda i Mini. Mina, retko kad dođe od reči do tebe, ti imaš toliku želju da ispričaš, misliš da je bitno samo šta ćeš ti da kažeš. Ne, moraš nekad i da saslušaš. I veruj mi da ljudi kad ti kažu, evo na primjer ja sad ovo što pričam... Ja uglavnom ne volim da slušam gluposti. Ali dobro, onda ne slušaš... Nevezano za Minu, generalno. Ali dobro... I neistinu. Ali gledaj ovo, onda isto tako onda pusti da ljude pričaju, da li je glupo, da li je ružno, oni se pokazuju. Isto ja možda mene, možda ne želim ovdje da slušam mnogo ljudi pa ih pustim da pričaju. Razumeš, to ne znači da ti trebaš sada po svaku cenu da prestaneš nekoga da prekidaš da priča. Pusti, brate, ni ja se ne slažem sa tvojim mišljama, te pustim da kažeš. To je nečija, ako neko se blamira, nek priča. Tako da iskreno ti kažem da te gotivim, ne gotivim te, da imam neku netrpeljivost prema tebi. Nemam tu ono sada da čak imamo okej odnos u smislu nemaš ti mene. Okej, zato što budeš, eto tako je kako je, ali suprotno mi je bilo suprotno. Eto, ja eto. Mislim da je jasno ljudima. Što se mene tiče, ja i ti možemo i da se peckamo, možemo i da se svađamo, ja nemam nikakav problem. Jasno. Dokle god budeš bio normalan prema tebi, bit ću ja normalna prema tebi. Tako da, eto, to je to što bih rekla. Da, mislim da sebe ovdje voliš jednostavno, imaš te, malo si i narcis i sve to, razumljivo, lepo izgledaš dečko, lep si dečko, jednostavno, eto, to su neke stvari, one koje mi se ne sviđaju. Sve što radiš, radiš glasno, sve što radiš, radiš prenaglašeno, tako da je to, ali to je normalno, eto, ja iritiram ljude i bolje da iritiraš i da ti ljudi to kažu i da znaš na čemu si, nego da kažu takav si, ali te ja gotivim. Eto, okay, hvala. To je moje mišljenje o tebi. Što se tiče Tare, sviđa mi se prvo što nosiš, mnogo ti je lep taj saku iz kolekcije Happy Line by Sanja Stanković. Ovaj, otmeno deluje na tebi. Tako da, ovaj, šta da ti kažem, Tara, ti si toliko drska i bezobrazna da ja ponekad pomislim da ti uopšte nisi normalna, da ti nemaš, ovaj, da ovo što bi se rekao, da nisi u vinklu uopšte, ali iskreno, ta tvoja borba za prijateljstvo i to koliko umeš, to malo pre što je Mateja pričao, to da nedostaneš, to je samo zato što ti toliko voliš i toliko si požrtvovan prijatelj da ti ne možeš da izdržiš da osobu koju voliš, ja sam takva bila, iskreno ti kažem, u mom prvom realitiju pričala sam ti, pogotovo prema osobi koju sam tada jako volila. Jednostavno vidim tu neku crtu, mislim da ćeš godinama, prvo žensko si, smatram, imaš više muških hormona kao ja, mislim da ćeš to vremenom vidjeti da nekada trebaš zbog same sebe da neke stvari pustiš i da možda to neki drugi, da to ljudi ti reše, a ne da se ti pokidaš i sve. Evo, iskreno ti kažem, moje iskustvo, pogotovo u realitiju, uvek vi isto uradila i nikad se ne kajala, mi se dosta odbilo od glavu to ponašanje, iskreno ti kažem. Tako, evo ti čistije primjer u situaciji sa Mensurom, što sam zbog pande sločila, on se posle lizo sa njim, ali ja bi to opet isto uradila, ali ti kažem. Nerviraš me, nemam problem, sviđa mi se kod tebe što koliko god da ti zameram, što god ti kažem, nikad nisi bila prema meni drska i bezobrazna, ali iskreno ti kažem, istina i što je Ivana rekla i što su i David i Ana rekli, ti jednostavno i Mateja, ti imaš, kada nekog toliko voliš kad ti je drag, ti si jednostavno tako, mene majke mi s tim očima kad me pogledaš, onaj dan kad sam sedela, iznervirala si me, doludila da je na primjer bila Mima, Miona, bilo ko drugi, ja bi ga naduvala, najstrašnije tebe ne mogu, ne znam zbog čega. Jednostavno, gotivim te, ali to ne menja moje mišljenje da si užasno i volila bi da to možeš da promeniš. Da, mislim da si osoba koja
je malo više labilna da slušaš, na primjer, moraš malo više da razmišljaš svojim mozgom i srcem, da može, ok, saslušaj prijatelje, drugare, ali ti donesi odluku sama. Eto, to ti je moj savjet. I šalje Mensura, tebe ostane. 19.5, idemo na EPP sad. I vraćam. Ne mogu gledati na vrhu ljudi poslalo. Djeviću, daj ti ga. Ne mogu gledati. Čekaj, nije u redu.